Takmičenje San Remo Junior održat će se od 1. do 4. maja, a po prvi put u čuvenoj dvorani Ariston nastupit će predstavnike Srbije, i to naša sugrađanka Elena Bolvari. Učenica osnovne škole Ivan Milutinović od malih nogu se bavi pevanjem, ali nikada nije išla u muzičku školu. Od pre 2 godine Elena pohađa kurs modernog pevanja u italijanskom kulturnom centru Piazza Italia i ovo je prvo takmičenje na kojem će učestvovati. Ovo je jako veliki uspeh za mene. Nisam do sad išla u muzičku školu nikada. Od malena se bavim pevanjem, pevala sam u pozorištima, ali nisam išla ovako da me neko uči. Na takmičenje prvi put idem sada i to je mnogo, mnogo velika stvar za mene, što sam dobila mogućnost da pokažem ljudima svoj talenat. Elena poseduje veliki muzički talenat. Ovako je priču započela njena profesorka modernog pevanja Dušica Vucelja i dodala da je učešće na takmičenju rezultat tog talenta, ali i svakodnevnog vežbanja. Elena je talentovano dete, znači prirodni talenat, nije išla nikad u muzičku školu, kako je rekla, od malena voli pevanje i nekako sebe pronalazi u pevanju. Samim tim, ta velika ljubav njena prema pevanju urodila je ovim plodom da prođe i samo to, tu klasifikaciju za dalje takmičenje, tako da je to... Nadamo se još boljem uspehu. Međunarodni festival muzike San Remo Junior je festival koji spaja izvođače iz celog sveta. Iz italijanskog kulturnog centra Piazza Italia kažu da su ponosni što će po prvi put neko iz Srbije nastupiti na ovom prestižnom takmičenju. Ove godine italijanski kulturni centar Piazza Italia po prvi put uspeo da kandiduje jednu devojčicu iz Srbije. U pitanju je devojčica koja kod nas pohađa kurs modernog pevanja. Kao što znate, cilj IKC je promovisanje italijanske kulture u Srbiji, ali i promovisanje srpske kulture u Italiji. Upravo zato smatramo da je ovo vrlo bitan projekat, zato što će na ovom festivalu po prvi put da se pojavi jedna devojčica iz Srbije. Elena Bolvari na festivalu San Remo Junior izvešće numeru Aleluja Leonarda Koena. Naša sugrađanka u finalu takmičit će se sa još 30 učesnika iz celog sveta.